Nama je Nenad Milanov, čovjek koji će sutra nastupiti u main eventu. Vidjet ćemo ga u jednoj od najzanimljivijih borbi večeri uz dvoboj, zato sam i rekao krivo, Nikola Joksevića i Marka Radakovića, meni najbolji na cijelom popisu borbi. Prije svega čestitam što si dobio priliku nastupiti u glavnoj borbi večeri. Jesi li sam bio iznenađen zbog toga? Pa, hvala, čast mi je na ovom razgovoru sa tobom, Marko. Ja sam iznenađen sam što eto par dana prije što su nas prebacili za main event i kažem velika mi je čast što uopšte nastupam na Megdanu u Beogradskoj areni, kažem u našem glavnom gradu na main eventu, kažem stvarno velika čast za mene. Pričao sam s tvojim protivnikom ranije i stvarno govori sa riječima punim poštovanja i ajmo reći nekakvog fair playa i poštuje te jako kao borca. Šta ti možeš reći o njemu? Pa isto, kažemo, već sam to nekoliko puta rekao, kažem, Igor je nekada bio u našem klubu, onda su otišli, promijenili su klub, kažem, poznajemo se, prijatelji smo, nije sada, pošto smo različitih gradova, ali kažemo, svakim tim takmičenjima se družimo, tako da isto, maksimalan respekt za Igora i kažem, ja na sve ovo gledam kao na jedan sport i da je to bolje će pobijediti, rukovat ćemo se prije meča, posle meča i kasnije na burgere. Na burger, mogu na burger. S vama? Može. Molim, dajde, hvali mi tu burger i roštilj u Beogradu. Nisam može, naš domaći roštilj, može. Obavezno. Obojice nemate previše profesionalnog iskustva, zato imate iza sebe prilično bogate amaterske karijere i jedan i drugi. Kolika je razlika za tebe sad kad si iz tog amaterizma prešao u profesionalizam? Šta očekuješ od tog prelaska? Pa kažem, da, ja sam ove godine tek krenuo profesionalno da se borim i kažem, amaterski mečevi su mi mnogo značili za taj prijelaz i kažem, ne znam, kažem, na početku sam svoje karijere i sad vidjet ćemo šta će, kako će se odvijati, ne razmišljamo, trenutno još nismo na tom nivou da razmišljamo o nekom UFC-u, ali kažem, trenutno Megdan je za mene UFC. Jesi promijenio nešto što se tiče same pripreme, jesi li ovaj profesionalni dio shvatio profesionalni, ajmo tako reći? Jesam, mnogo profesionalnije, sam pristup meča, kažemo, te amaterski semi-pro mečeve smo radili 2x3 minuta, što ne može da se poredi sa 3x5, tako da ceo pristup meča i generalno sama veština i koncept treninga se menja. Odlično si spreman, vidio sam te, moram ti čestitat, izgledaš kao jedan od najbolje spremnih ovdje boraca i imaš hrpu mišića na sebe, koliko ti je bilo teško skidat kile? Pa ne toliko. Ne toliko. Ne toliko, da, kažem, ove posljednje nedelje sam samo skidao kilograme, ništa specijalno, inače sam disciplinom i možeš reći da sam frik što se tiče zdravlja i ishrane i kažem, sve to radim ne zbog mišića izgleda, već zbog zdravlja i sebe. Tako da, kažem, disciplinovao sam po tom pitanju i nije problem nikakav. Nikakav problem, da. Koliko ćeš vratiti? To ćeš imati preko 90 u samom? Pa ja se nadam. Nadam se da hoćeš. Ja se nadam, da. Ima li nekakvog animoziteta s obzirom na povijest dva kluba i boraca koji su bili u jednom i drugim i onda otišli? Kad sam došao ovdje u Beograd pa sam malo pričao s ljudima i kažu da nema otvornog animoziteta, ali možda malo rivalstva, ajmo reći, ima. I koliko to daje draže ovom meču? Pazi, ja mislim da je to subjektivna stvar. Znaš, od čovjeka do čovjeka. Sad kažem, ja nisam sa Igorom, prema Igoru i prema, kažem, svim drugim borcima koji su prošli, nemam ja stvarno nikakav, kažem, amonizitet, izvinjam se. Tako da, stvarno, sa moje strane, ono, smatram da je to subjektivno i sa moje strane stvarno gledam ih kao kolege, tako da, ništa loše o njima. Main event, 15.000 ljudi kažu da će biti, da je rasprodana već velika Stark Arena. Koliki tebi pritisak? Ti ćeš zadnji izaći, ko zna kada, čekat ćeš sve ostalo. Na početku si profesionalne karijere, je li to prevelik zalog, ne samo za tebe, nego i za tvoj protivnik? Pa ja se nadam da nije. I nadam se da sam od prošlog meča sazreo u glavi, što se nadam da ću to i dokazati u ovom meču, tako da ne znam, Igorov je grad, Igorov je kraj, Igorova publika, tako da ne znam, ja sam na prošlom Megdanu, malo sam bio bliže kući, tako da sam osjećao pritisak sada na stvarno, evo, dan pre, nikakav pritisak ne ostavim. Pozitivna trema, naravno, postoji, ali
pritisak ne. Jesi pogledao popis borbe, jel se veseliš još nekom meću osim tvog, što bi istaknuo? Istaknuo bi Nikolu Joksevića i Marka Radakovića. Evo, meć koji sam ja odmah na početku rekao, da, definitivno, mislim da ste vas, ta dva meća, ti Igor nekako podjednaki, mislim da su to poslastice McDana 6. Ništa, sretno, Nenade, i vidimo Hvala, se sutra Marko. U štartu.